obrati pažnju. Idemo opet. Dobroveče Šumadijo, dobroveče Kragujevčani. Evo danas se sastaju sela Šumadije da odmere svoje snage. Dobroveče cenjena publiko, dobroveče Šumadinci. Večeras je finalno takmičenje najboljih među najboljima. U finale su ušli Dragobraća, Donja Sabanta, Čumić, i Kutlovo. Grad Kragujevac je uvek prepoznavao prave vrednosti, a naročito one koje su vezane za našu tradiciju, tako da je pomogao da se manifestacija Susreću se sela Šumadije održi na ovom nivou. Sa nama su danas i predstavnici našeg grada, tu je predsednik Skupštine gospodin Miroslav Petrašinović, pardon. Molim, član gradskog veća za kulturu, profesor Miljan Bjeletić. Sa nama je i naš narodni poslanik Goran Kovačević, pa jedan veliki aplauz za njih. A žiri je naporno radio svih ovih dana takmičenja, a tako će biti i večeras. Vi ih svi već dobro poznajete, ali mi ćemo ih ipak još jednom predstaviti. Predsednik žirija, gospodin Slobodan Anđelić, pisac i publicista. Članovi žirija, Katarina Mirović, novinar i autor emisije Šumadijski prag. Stručni konsultant za oblast poljoprivrede, magistar agronom, gospodin Slobodan Lomović. A sa nama je orkestar koji nas je sve vreme pratio u ovom serijalu, a nadamo se da će to biti i sljedećih serijala. Orkestar se zove Joks, u sastavu harmonika Bata Veljković, gitara Ivan Anđelić, zla klavijaturama Zoran Zoki Radovanović, a čovjek na bubnjevima Boban Milosavljević. E, oni će vam se odmah na početku predstaviti jednom lepom pesmom. Peva je Monika Erić. Pesma se zove Imena mi mog. Još dugo ćeš u meni da traješ, još dugo da mi nedostaješ. Imena mi mog, i sunce mi sa neba, samo ti si bio ono što mi treba. Imena mi mog, i sunce mi sa neba, samo ti si bio ono što mi treba. Thank you.
teško mi je, znam da mnogo gubim, pa mi dođe stope da ti ljubim. Imena mi moga i sunca mi sa neba, samo ti si bio ono što mi treba. Imena mi moga i sunca mi sa neba, samo ti si bio ono što mi treba. Sećanja u meni sve više ću tebi da se nadam i sve više u očaj da padam. Imena mi mog i sunca mi sa neba, samo ti si bio ono što mi treba. Imena mi mog i sunca mi sa neba, samo ti si bio ono. Bravo Monika, hvala puno. Proizvodnja i distribucija stočne hrane, veštačkih đubriva i brašna d.o.o. Agroplus KGS Kraljevačkog bataljona 281 Korićani. Baš sve za kuću. Robna kuća Čar, preko 10.000 artikala. Boje, lakovi, elektro i vodovodni materijal, šrafovi, šrafovska roba, okovi, ručni, baštinski alat, rasveta, tapete. Baš sve za kuću. Robna kuća Čar. Najveći izbor po najpovoljnijim cenama. Srete Mladenovića 2 034 301 410. Imam finu, 100% imacim ranu, a ja odo u kafanu. Sve što treba za rast brži, 100% ti već sadrži. Raste stoka zdravo živo, dok ja pijem lano pivo. A daj mi 100%, hoću samo 100%. Daj mi 100%, hoću samo 100%. Moju kravu svako merka, jer je prava rekorderka. Pime joj do pola tela, zato je zovem Pamela. Nema kraja, sve od mesa pa do jaja. Gledaj tačnost poslovice, nema ptice do prasice. Daj mi 100%, hoću samo 100%. Daj mi 100%, hoću samo 100%. Opa! Gazda bio, gazda osto, 100%. Oplemenite životni prostor nameštajem koji ima dušu, kvalitet i jedinstvenost. Nameštaj po vašoj meri. Salon nameštaja Grand Sofa u Ilinoj Vodi. Vaš dom to zaslužuje. Grand Sofa. Cool Taxi 200555. Aluminijumska i PVC stolarija, izrada i ugradnja prozora i vrata, PVC montaža. Braća Marića 25 034 356 856. MacPan, električni grejač za panelne radijatore. Novo, jedinstveno i bezbedno, komforno rukovanje i laka ugradnja. Uz Cini grejače, uvek topli radijatori. Cini Čača. Trgovina Mišić. Pouzdanost, kvalitet, tradicija. Zmajovina 1, 370 077. Nega i oblikovanje kose kvalitetnim preparatima i profesionalnim aparatima najnovije generacije. Stručan tim,
to je dobitna kombinacija za negovanu kosu i lepu frizuru. Frizerski studio Miki Style. Naše igre u večerašnjem takmičenju su iste kao i do sada. Ekipe se takmiče u pletenju klot frket, slagalica, ubaci čep u čašu, krunjenje kukuruza, kviz znanja i pikado. A da bi lakše pratili takmičenje, ekipa Dragrobaće će nositi žute majice, Donje Sabante nosi zelene majice, Čumić crvene majice i Kutlovo ljubičaste majice. Ja bih sada zamolio člana gradskog veća, gospodina Bjeletića, da nam se obrati i da na neki način da podršku takmičarima. Poštovani predsjedniče Skupštine grada Kragujevca, poštovani gospodine Kovačeviću, dame i gospodo, želim pre svega da vas pozdravim u ime grada Kragujevca i u svoje lično ime. Zadatak komisije koja se bavila odabirom projekata u kulturi za 2016. godinu za 2017. godine koje su pred nama je da kao grad iznedrimo nove kulturne sadržaje, jednu novu kreativnu snagu koja je potrebna našem gradu de facto kako bismo u godinama pred nama imali bogatiju i bolju lokalnu kulturnu scenu. Ova večerašnja manifestacija koja je prepoznata od grada kao manifestacija od značaja za grad ima za cilj da se podsjetimo onih istinskih vrednosti, običaja i tradicije koje su negde bačene u zapećak, rekao bih. I mislim da smo kroz ovih nekoliko par meseci ove manifestacije uspeli da vratimo osmeh selu. Kao grad uvijek ćemo se truditi da učestvujemo, participiramo u ovakvim manifestacijama i svim takmičarima večeras bih poželio puno sreće i neka najbolji pobedi, a rekao bih da ste svi večeras okupljeni ovdje pobednici. Hvala. Hvala. Hvala puno. I mi odmah krećemo sa našom prvom igrom za večeras, to je pletenje, klot, a boga mi i frket. A naše takmičarke su već zauzele svoja mesta, a mi ćemo ih redom i predstaviti. Za Čumić plete Snežana Ilić. Za Donju Sabantu večeras plete Rajka Krstić. Za Dragobraću plete Radmila Varjačić. A za Kutlovo plete Zorica Trifunović. E sada dajem reč Katarini Mirović da ispriča pravila za našu prvu igru. Ja bih najpre pozdravila sve naše takmičarke, evo ovako zvanično, dobroveče i dobrodošle u finale, sve čestitke upravo zbog toga što smo zajedno večeras na ovom divnom susretu gde ćemo se družiti, a vidim da ima i vatrenih navijača. Pletilje su svoj rad već započele, ja im želim puno uspeha, da podsjetim još jednom na pravila, pletemo klot frket, na kraju ćemo brojati redove, a ukoliko bude izjednačen broj redova, onda će odlučivati izbrojane petlje. Želim vam puno uspeha u prvoj takmičarskoj igri, srećno. Možete a mi ćemo da dati znak sad, tako je, pletenje je krenulo. A vredne ruke naših pletilja nisu jedine u ovoj našoj ekipi. Moram da se pohvalim da ovaj zubum koji vidite na meni, koji nosim večeras, je delo ruku naše Katarine Mirović. Kato, svaka čast. Kaća je red žirirala, red vezla, tačnije, bila je izuzetno inspirisana ovim šumadijskim igrama. Svaka čast, Kato, još jednom hvala puno. A bez prijatelja nema ni igara. Naši prijatelji igara su generalni pokrovitelj Skupština grada Kragujevca. Veliku podršku imamo u Centru za negovanje tradicionalne kulture Abrašević. Tehnička podrška Euroton i Fotogaja. Organizator igara, produkcija VA. A gazda bio, gazda Osto, prati nas kroz ceo ovaj serijal, odnosno odnosi se kako se na naše učesnike, tako i na našeg prijatelja 100%. Tu je i sve za kuću, čar, PVC, montaža, da zima bude blaža,
Grand Sofa, Agro Plus KGS, Cool Taxi i Servis Mišić. Znaš ti onu pesmu? Šumadio, šumadio, ko bi tebe ostavio? Kako ne bi Šumadio i rodni kraju moj. Jaoj, naši šumadijski motivi su, ne znam kako vi to osjećate, dragi prijatelji, ali onako, Šumadija je stvarno jedan centar ove naše Srbije, a i Kragujevac u njemu kao prva prestonica moderne Srbije. I meni je stvarno zadovoljstvo što živim u ovom našem gradu. A danas imamo prvu, to jest drugu igru koja se zove Slagalica. Stolovi su već iza nas. Ja mislim da su i takmičari spremni. Tako je, mi ćemo ih odmah prozvati da nam se pridruže ovde na sceni. Za Čumić večera slagalicu slaže Jelena Miladinović. Za Donju Sabantu Jelena Stojanović. Za Dragobraču Nemanja Knežević. I za Kutlovo Nevena Trifunović. Pozivam žiri da nam se pridruži i da kontroliše igru. A ja ću sada ukratko ispričati samo pravila za ovu igru, a ja znam da ih vi već dobro znate. Pred našim takmičarima na ovom stolu nalaze se 4 kutije. U kutijama se nalazi 15 fotografija. Takmičar ima i zadatak da što pre sastave mozaik. Ali tačno, naravno. Igra ima svoj limit, traje 2 minuta. Pre početka slaganja takmičari će imati 20 sekundi da pogledaju dobro fotografiju i na osnovu sećanja sastave istu. Štoperica je kod mene, ja merim 2 minuta. Sada ćemo izvaditi. Aha, sami će, dobro. Takmičari će pogledati slike i uglavnom su to šumadijski motivi i na osnovu te slike će slagati slagalicu. Još nekoliko sekundi, dobro pogledajte. E, sada zatvorite svoju fotografiju. Tako je. Ne krećite još dok vam ne damo znak. E, tako. E, sada je sve spremno. Jeste spremni, takmičari? Ajmo, 3, 4, sad! Ajmo, navijači! Prošao je prvi minut. Pardon, 30 sekundi je prošlo, nemoj da vas zbunjujem. Lagano, bez panike, sve lepo. Prošao prvi minut. Navijači, slobodno navijajte, bodrite vaše takmičare večeras. Ubrzajte se.
još samo 10 sekundi. I stop, vreme isteklo. Šta kaže žiri? Sada će žiri pažljivo da pogleda. Ništa ne dirajte. Ništa ne dirajte. Igra je gotova. Dakle, hvala takmičarima. Hvala puno još jednom. Sada ćemo da sačekamo naš žiri da sve to lepo upiše i da nam kaže ko je osvojio prvo, drugo, treće i četvrto mesto. I evo prvih rezultata. Izgleda da su takmičari malo muku mučili, obzirom da samo imamo jednu takmičarku koja je uspela u dogovoreno vreme, dakle vreme koje je određeno pravilnikom, složi ovaj motiv iz Šumadije. 5 poena dobija takmičarka iz Kutlova, jer je slagali su složila za minut 51 sekundu. Nažalost, takmičari iz Dragobraća, Čumića i Donje Sabante ostaju u ovoj igri bez poena. Dakle, nisu složili, da. Znači, samo da ponovimo još jednom. Kutlovo u drugoj igri slagalica 5 poena, jer tako, Sale? Tako je. A ostale ekipe 0 poena. Ali idemo dalje. Idemo dalje. Evo sada ovako što je vrlo zanimljivo za vas, draga publiko, a to je da se i vi danas nagrađujete. Da li ste dobili papiriće sa brojevima? Verovatno jeste. Ja bih zamolio naš darodavac ovog poklona je Mišić servis. I ja bih, a to šta će biti, koliko ovde piše, da smo onaj koji zvuče, koji dobije, broj koji dobije, dobit će tost koji je pomoć svakoj domaćici, brzo, lako i ukusno, samo za par trenutaka. Dakle, ja pozivam gospodina Mišića. Da li je tu? Dobro, on ima nekog predstavnika lepog. Ali, Sala, jer si ti znao da darodavac servis Mišić nije, ne dodeljuje samo ovu nagradu, već ma sve ne, nagrade ćemo večeras. Nećemo sve ovo reći. Ovo je samo prva nagrada. Dobar dan. Vaše lepo ime? Katarina. Katarina, vi ste predstavnik Mišića. Tako je, Mišić. I uz Mišića tu nam je i Cini iz Čačka, koji večeras dodeljuje takođe isto nagrade uz Mišić servis. Dobro. Mi ovde u ovoj časi... Evo ja ću dodati, Katarini. Imamo brojeve. A onda ćete vi izvući nekoga i taj neko će biti sretan dobitnik. Izvolite. Da vidimo. Naša lepa Katarina je izvukla broj... 168. Sreći dobitnik, da vidimo ko je... Dođite na scenu. Čestitam. Čestitamo. A vi ste? Dušan Kocić. Dušane, odakle nam dolazite? Kutlova. Iz Kutlova. Kutlovčani. Opa, bravo, bravo. Evo, sada ćemo uručiti jednu lepu nagradu. To je tost. Broj, tako je, 168. Sve je regularno. Hvala puno. I sve najbolje u novoj godini i još više ovakvih nagrada. Hvala Katarina, ostani sa nama, bit će tu još nagrada za publiku kao što smo već i najavili, ali polako. Sada ćemo najaviti revijalnu tačku Kutlovo, peva nam Bojan Pavlović, a Bojana se svi vi dobro sećate, on je počeo kao učesnik šumadijskih igara, a sada je već poznata ličnost Boki, dođi ovde do nas.
Bojan Pavlović je učestvovao u Pinkovim zvezdicama, a sada i u Pinkovim zvezdama. Bravo, Boki, svaka čast. Hvala. Ali sam dužna još da kažem da si ti član vokalno-instrumentalne grupe Arhangeli i večeras nam pevaš pesmu... Pukni Zoro. Pukni Zoro. Ajmo, orkestar, izvoli, Bojane. Sedam te dana čekam ja, sedam te noći dozivam, ah tebe nema da se pojaviš, ah tebe nema ružo rumena. Ružo rumena, ružo rumena, zbog tebe nemam sna. Ja sve bi dao kada bi znao kome si procvala. Ja sve bi dao kada bi znao kome si procvala. Ružo rumena. Stara govori, ne daj da srce ti izgori. Srce te laže kada ti kaže da druge nema. Srce te laže kada ti kaže da je jedina. Ruža rumena, ružo rumena, zbog tebe nemam sna. Ja se bi dao kada bi znao kad druge nema. Ja se bi dao kada bi znao da druge nema. Hvala Bojane puno. Hvala što si izdvojio vreme i došao da budeš naš gost večeras. Hvala ništa, puno. Ništa, hvala. Hvala. Da, sad nam dolazi predstavnik iz Čumića. Ona će u revijalnom delu svirati jedan lep instrument koji se zove tamburica. Sviraće splet šumadijskih lepih pesama. I ona se zove Milica Maksimović, član ansambla Đurđevi Stupovi i Abraševića. Izvolite, Milice. Izvoli, Mico. Thank you.
Bravo, Milice. Bravo, bravo, Mico, svaka čast. Uvek nam je drago kada dođeš, kada si naš gost i zaista je prijatno slušati te. Hvala još jednom. E, Sale. Molim. Od kada je počelo ovo takmičenje, obilazivši sela, imali smo prilike da vidimo kako momci ispred zadruge ispijaju pivo i ubacuju čep u čašu. Da li zbog čepova ili zbog piva, ne znam. Ali pivo pije, uvek imaju neki motiv. A večeras, za našu treću igru, baci čep u čašu, po redu motiv imaju. Goran Gačić iz Čumića. Njegov pomoćnik je Nikola Milisavljević. Zatim Boško Jovanović iz Donje Sabante i njegov pomoćnik Ivan Jovanović. Luka Pejović iz Dragobraće i pomoćnik Miloš Barjačić. I Miloš Vasiljević iz Kutlova i njegov pomoćnik je Radiša Matović. Izvolite. Ja samo znam da otkad je ovaj serijal počeo da se takmičimo po selima, sve više je čepova ispred zadruge, a i piva. I evo, ja ću sad reći pravila ove igre. Ona su prosta. Strelci imaju po 5 čepova, njihovi pomoćnici kod sebe imaju još 5 čepova. Igra traje 60 sekundi. Ko ubaci najviše čepova u čašu, taj je pobednik. Da objasnimo i ulogu pomoćnika. Njihov zadatak je da čepove koji padnu sa stola vrate njihovim strelcima. U slučaju da ubace svih 5, oni im dodaju još 5 čepova. Sa nama i žiri. Sve je jasno i prosto. Samo da žiri još jednom proveri da li je sve regularno pre početka igre. Štoperica je kod mene, ja merim vreme. Sada ćemo da sačekamo naš žiri, da vidimo jer sve u redu. Takmičari, jer ste spremni za ovu igru? I ja kažem. Snežo, aha, molim pletilje da prekinu, gotovo je kraj. Stop, prekinite. Stop, pletilje, završila se prva igra, a idemo dalje. Kaća će izbrojati redove i proglasiti pobednika kasnije. A ja kažem, slušajte me pažljivo. 3, 4, sad. I igra ubaci čep u čašu je počela. Ajmo navijači, orkestar. Dobro. Ja mislim da ovaj iskusni veteran u zelenoj majici ima dosta čepova već. Koliko Sneže još ima? Još sada 10 sekundi. 8, 9. I stop. Igra je gotova. Stop, stop, stop. Stop. Dobro, sad se, molim vas, pomoćnici sklonite da vidimo. E, sad mi, vi malo sa strane. Dođite kod mene ovde, slobodno, momci. Stanite ovde pored mene. Dođite. Da vidimo. Igrač u ljubičastoj majici je ubacio... Koliko? 2. A zelena majica, gospodin veteran Brka, da vidimo šta znači vežbe, dugogodišnje vežbe sa KB-zom i pred zadrugom. Koliko? 7. Bravo! Sale, bio si upravo. Iskustvo, nema šta. Iskustvo, nema šta. Igrač u žutoj majici. A i ovde ima dosta. 6. Četiri, igrač u crvenoj majici. Nastupom naš žiri sa rezultatima, da čujemo zvanično. Izvolite, gospodine predsedniče. Izvolite, gospodine Lomoviću. Rezultati takmičarske igre ubace čep u čašu su sledeći.
Četvrto mesto osvoje takmičar iz Kutlova sa dva ubačena čepa. Kutlovo, dva ubačena čepa. Treće mesto takmičar Čuvića sa četiri ubačena čepa. Dobro, četiri. Drugo mesto takmičar iz Dragobraće sa šest ubačenih čepa. Dragobraće šest. I prvo mesto takmičar iz Donje Sabante sa sedam ubačenih čepova. Sabanta, sedam point. Dakle, Donja Sabanta 5 poena, Dragobraća 4, Čumić, Dragobraća 3, Čumić 2 i Kutlovo 1 poen. Čuli ste predsednika žirija. Sale, nije na odmet još jednom da ponovimo rezultate ove naše igre. Znači, prvo mesto u igri, ubaci čep u čašu, Donja Sabanta 5 poena, drugo mesto Dragobraća 3 poena, treće mesto Čumić 2 poena i četvrto mesto Kutlovo 1 poen. E, sad možemo da idemo dalje. A da bi sve bilo u duhu naše Šumadije, dobri ljudi Centra za negovanje tradicionalne kulture Brašević su nam otvorili vrata svog ekonomata, a rezultat toga su svi ovi prelepi detalji koje vidite ovde ispred vas na našoj sceni, ali i detalji koji su na našem saletu. Sitan vez imam, da. Sitan vez, tako je. A ove divne dame ovde koje vidite iza nas, ove divne lutke, na njima su narodne nošnje i sada ćemo ih mi i reći, broj jedan, ova prva, to je udata žena iz Levča. Udata žena iz Levča. Broj dva u sredini je nošnja iz Donje Jasenice, a tri nošnja. I šta kaže dalje, Snežo? Nošnja i oglavlje koje se zove Smiljevac. Smiljevac. A to je žena koja nosi, žena nosi je godinu dana od dana udaje. Da li si ti to, Sale, znao? Nisam znao, eto nisi, sad se naučim. Nisi, ali sada si čuo, jer tako? Da. Sada na redu nagradna igra broj dva. A šta? Sad stvarno? Sada, Sale. Jeste, pa mi imamo puno nagrada za publiku. Dakle, publiko, spremite vaše papiriće i brojeve. Molim predstavnika servisa Mišić ponovo da dođe. Evo, ja ću uzeti činiju sa brojevima. Da naša Katarina izvuče još jednog srećnika večeras. Da vidimo koji je to broj. To je broj jedan. Ko ima broj jedan? A sad ću pročitati šta je dobio. Da li ima neko broj 1? Evo dolazi dama. A mi ćemo reći da je u pitanju druga nagrada, to je servisa Mišić, neverovatan cini radijator. Ekstra efikasan, praktičan, ekonomičan, radijator. Trajan i što je možda najvažnije, Sale, štedljiv. Dobroveče. Dobroveče. Biljana Krivokuća. Odakle dolazite? Ovdje iz grada. Dakle, iz ovoga našeg lepog grada, centra Šumadije. Da vidimo, Sale, dakle, dobili da ste cini grejač, radijator, cini radijator, cini radijator, bravo. Hvala. Aha, evo ga, Sale, cini radijator, uručen. Svaka čast, još jedno, molim vas, još jedan aplauz za našeg dobitnika druge nagrade. Sale, pravo je vreme da se prisetimo naših prijatelja i sponzora večeras. Jer da nije njih, mi se ne bi ovde ovako lepo družili večeras. A ti ćeš pročitati koje, ajde, izvoli, molim te. Pokrovitelj Skupština grada Kragujevca. Veliku podršku imamo u Centru za negovanje tradicionalne kulture Brašević. Tehnička podrška Euroton i Fotogaja, a organizator igara produkcija VA. Dobro. Da li sam, a gazda bio, gazda Osto prati nas kroz ceo ovaj serijal. Odnosi se kako na naše učesnike, tako i na našeg prijatelja 100%. Tu je i baš sve za kuću, čar, PVC montaža da zima bude blaža, Grand Sofa, Agroplus, KGS, Cool Taxi i naravno servis Mišić. Da li sad ovdje naši lepi ljudi treba da nešto odigraju, koliko sam ja shvatio? Sada ćemo da vidimo da li ćete nešto... O, hoćete? Vi ste spremni, jer tako?
Ajmo, izvolite. Uživajte, draga publiko. Thank you.
poklone. Ali imaju top 5 minuta. Svaka čast. A ovi prelepi mladići i devojke su iz Centra za negovanje tradicionalne kulture Abrašević, ali oni su naši gosti večeras i upravo su vam se predstavili igrama iz Šumadije. Još jedan aplauz za njih, molim vas. Ja ne znam, Snežo, da li ti znaš da je nekada po selima da su se okupljali momci i devojke, da se druže, da očijukaju, i da budu malo od koristi, da piju rakiju i već ostalo. Međutim, devojke su im donosile pune kotarice kukuruza da bi bili od koristi. I onda, naravno, mi smo izmislili tu igru krunjenja kukuruza. Sale, ko se takmiči? Dragan Dimitrijević iz Čumića, Vladan Nikolić iz Dragobraće, Zoran Josipović iz Donje Sabante i Ljubiša Marković iz Kutlova. A sad ćemo reći pravila ove igre. U kotarici se nalazi 80 klipova kukuruza. Takmičari mora da vode računa da svaki klip bude dobro okrunjen, inače se neće priznati. Prvi kukuruz se kruni bez pomoći drugog klipa, dakle golim rukama, a kasnije se može pomagati tim klipom koji je već okrunjen. Da li je žiri? Sale. Naša Katarina je izbrojala redove prve igre. Sada ćemo čuti rezultate za pletilje da vidimo kakav je redosled poena. Izvoli, Katarina, imaš reč. Takmičarke su u ovoj prvoj takmičarskoj igri plele izjednačeno i prosto je bilo potrebno brojati redove više puta kako ne bi došlo do neke greške, ali ja sam ubeđena da je redosled sledeći. Najslabija je bila takmičarka, nažalost, iz Donje Sabante, koja je uradila svega 44 reda i tako osvojila samo jedan poen. Mnogo bolja od nje bila je takmičarka iz Čumića, koja je uradila 49 redova i Čumiću donela treće mesto sa osvojena dva poena. Drugo mesto pripalo je takmičarki iz Kutlova, koja je uradila 50 redova i dobila 3 poena, a za petama joj je bila takmičarka iz Dragobraće koja je uradila 51 red i osvojila 5 poena. Samo još jednom da ponovimo rezultate naše prve igre, to je pletenje. Znači, jedan poen, četvrto mesto, takmičarka iz Donje Sabante, zatim treće mesto i dva poena, takmičarka iz Čumića, drugo mesto, 3 poena takmičarka iz Kutlova i svih 5 poena i prvo mesto Dragobraća. A sada je na redu stala ova naša najveselija i najzanimljivija igra za večeras, krunjenje kukuruza. Momci su zauzeli svoje mesta, žiri je tu i mi ćemo polako dati znak. Na moj znak krećete, ajmo, 3... 4 sad. Josipović iz Donje Sabante ne samo što je dobar krunjač, radi kao mašina, nego i je odličan proizvođač sira i kajmaka iz Donje Sabante. A kukuruz pršti na sve strane. Sale, kako su snažni ovi naši momci. Snaga, snaga, nego šta? Yeah.
Dobar Čumić. Dobra i Sabanta. Sale, svi su dobri, ali vidjet ćemo šta kažu rezultati. Sve manje. U Kotarici je sve manje i manje klipova kukuruza. Još malo. Su potpuno različite tehnike krunjenja kukuruza. Još 10 neokrunjenih klipova kukuruza. Ulazimo u sam finiš takmičenja. Ajmo navijači sada da vas čujemo. Čumić ima sistem Čekića. Ljudi. Ljubičasta majica, žuta majica. Podignite ruku. Crvena Hvala, majica. Dragi takmičari. Stvarno ste bili efikasni i brzi. I Zoki. Četvrti, ali bravo, Zorane, čućemo bravo. I prave rezultate. Narode, žiri će sada izbrojati klipove. Samo da vidimo da li je sve sada u redu. E, tako je. A mi ćemo se, Sale, zahvaliti Dago. Našim takmičarima. Izvolite na sredinu. Stanite, mlada damo. Hvala vam puno, momci. Hvala vam. Aplauz, molim vas, ove snažne momke. A kad smo sale kod kukuruza i kod ove naše najveselije igre, ja moram posebno da se zahvalim Radiši Matović iz Kutlova, koji nam je čak 3 puta obezbeđivao klipove kukuruza. I to ne bilo kakve, već one vrhunske najbolje. Tako da znate da su se i ovi momci večeras borili sa kutlovačkim kukuruzom. Hvala Rašo još jednom. Tu je Raša, hvala. Ova godina je bila vrlo značajna za nas iz produkcije VA, jer smo program u koji smo uložili mnogo rada i ljubavi uspeli ponovo da pokrenemo. Mnogi su nam u tome bili partneri i bez njih i njihovog entuzijazma i vere teško da bismo uspeli. To su naši dragi takmičari, naša šumadijska sela i domaćini. Posebno se zahvaljujemo Kutlovu, Grošnici, Ramaći i Čumiću, koji su otvorili vrata svojih domova i to po više puta i pokazali na delu šta znači šumadijsko gostoprimstvo. Zato ćemo odmah pozvati predstavnike ovih sela, naših domaćina u ovom ciklusu, da dođu do nas. Da li su tu predstavnici sela, domaćina? Da ponovimo još jednom, Kutlovo, Grošnica, Ramaća i Čumić. Dobro, evo, tu su. Poštovanje. Vi dolazite iz? Grošnica. Grošnica. Vi? Čumić. Čumić.
Domaćin iz kog sela? Ramača. Kutlovo. I Kutlovo. E, dobro. Tu su nam domaćini, a sada ćemo zamoliti da na scenu izađe članica gradskog veća, Marija Živanović, koja je također sa nama od početka ciklusa šumadijskih igara. Aplauz za našu Mariju. Ona će uručiti plakete i zahvalnice našim domaćinima. Znači, prvo ide Kutlovo. Molim vas jedan aplauz za ove divne domaćine. Tu padaju poljupci, nego šta? Grošnica. Samo niko ne ljubi voditelja, znao sam. Ramača. I predstavnik iz Čumića. Hvala još jednom. Izvolite na svoje mjesto i uživajte dalje u našim takmičarskim igrama. A da pozovemo i sve predstavnike sela, učesnika da prime plakete također i zahvalnice. Sada neka do nas dođe Resnik, predstavnik iz Resnika, iz Donje Sabante, Dobrače, Dragobraće iz Cvetojevca. Izvolite. Izvoli, Niđo, stani tu. Dobro veče. Da vidimo da li su svi tu. Resnik, Donja Sabanta. Dragobraća je ovde. Resnik, Donja Sabanta. Cvetojevac. Cvetojevac. Dobrača. Evo, stiže Dobrača. Da vidimo. Jer smo svi sada tu. E, tako je. Sada će naša Marija da uruči, evo, Resnik, predstavnik iz Resnika, naš Nikola. Predstavnik iz Donje Sabante. Predstavnik iz Dobrače. Predstavnik Dragovraće. I naša predstavnica Cvetojevca. Oh, divne plakete i zahvalnice, svaka čast. Još jednu titulu ste doneli svom selu. Hvala vam puno što ste večeras sa nama. Izvolite, uživajte hvala u ostatku programa. Hvala još jednom, hvala i Mariji. Hvala puno. E, mi idemo sada dalje i Sale mi kaže pukni zoro. Neka pukne zora. Neka pukne sada zora. Sa nama je opet naša zvezda, zvezdica Bojan Pavlović. Izvoli, Boki, scena je tvoja. Uživajte. Da li čuješ, mila, moga konjaka? Da li čuješ sa planina, zove te moj glas. Zasviraše trube, završi se boj. Zvona zvone, zora sviće, vraćam se rode moj. Aj pa, pukni zoro, staru majku probudi, pa da vidi ko joj dolazi. Tamo daleko vidim očak si, staru šljivu, rodnu njivu, vraćam se kući živ.
slika tvoja, vraćam se rode moj. Hvala puno. Molim vas, maestro, samo jedan D dur, ako može. Hvala Boki, hvala puno. Oj, Moravo, oj, Moravo, moje selo ravno, u tajnome viru na Moravi kupala se ravioj lavila, ispod vrba u zelenoj travi ostavila svoja bela krila. Kakva ženska, dragi, Bog te mazo, rasplela je duge kose plave, slavu i noćas koncert otkazo da posmatra striptiz sred Morave. Sevio je butine i sise, njišu bedra šest vekova jedra, iznad reke sjajne zvezde vise mesec mangup virioj u nedra. U tobanu iz kafane žira ispraznio podosta čokanja, pa kad spazi žensku u sred vira poče se da počemne sanja. Al san nije, već je java bila, te se žira u Moravu baci. Vrisnu vila što ostavi krila, to za vilu nisu dobri znaci. Mokar žira pantalone strže, spusti vilu u vrbak u travu i kad poče ko pastuv da rže, popadaše zvezde u Moravu. Cići vila, slatko joj milo, što je ljubav dođe u pohode, istog trena i čudo se zbilo, vrbobuce oglasi kraj vode. Po sestrima Kraljevića Marka ljubi žiru među oči čarne. Ne, to nije opsena ni varka, opet radi one stvari klarne. I kad je vila po želji dobila usta žira da bi kući krenuo, pa je perce iz vilino krila za šajkaču ko trofej zadeno. Stazom žira ispod neba vila kod kuće i piska i vriska, žena kova muža dograbila i psuje mu sve živo sa spiska. U ljutini oklagijom kova pošteno izvošti žiru da zapamti za vijeki vjekova kad se pijan kupao u viru. I sad gleda vila i čudom se čudi šta bi ženi da čovjeka bije. Al ko mudra pravilno prosudi, to je zato što nju noćas nije. Hej, moja Snežo. E, Sale, ova sjajna recitacija mog kolege večeras, Saleta Pilipovića, je upravo uvod za naše goste večeras. U pitanju je pevačka grupa Arhaika. Pogledaj, der, mala moja, i posadi, deda, tri leja luka. Izvolite, momci. Oh!
čoja i opanci, piši majci. Kad me vidiš, bit ćeš moja, mala moja. Ako te je obećala drugom nana, Božu spremi, beži meni pre jeseni. Posadi deda tri leluka, oj lele lele tri leluka, navadiše se tri devojčice, oj le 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 tri devojčice, te počupaše dedina luka, oj le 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 dedina luka, te počupaše dedina luka, oj le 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 dedina luka, ova ti deda prvo devojče, oj le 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 prvo devojče, nemoj me deda, ja sam unuka, oj le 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 ja sam unuka, kad si unuka, šta ćeš u luka, oj le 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 le, šta ćeš u luka, kad si unuka, šta ćeš u luka, oj le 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 le, šta ćeš u luka, uvati deda drugo devojče, oj le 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 drugo devojče, nemoj me deda, ja sam ti kuma, oj le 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 le, ja sam ti kuma, kad si mi kuma, šta ćeš ti tuna, oj le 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 le, šta ćeš ti tuna, kad si mi kuma, šta ćeš ti tuna, oj le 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 le, šta ćeš ti tuna, ova ti deda treće devojče, oj le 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 treće devojče, nemoj me deda, ja sam popova, oj le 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 ja sam popova, kad si popova, sad si gotova, oj le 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 sad si gotova, kad si popova, sad si gotova, oj le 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 le, sad si gotova. Svaka čast, momci. Eto, lepo nam ide ovo takmičenje. A Sneža bi trebala sad da vidimo šta kaže tabela, a, je li to? Prvo da vidimo, Sale, ko je bio najbrži i najspretniji u krunjenju kukuruza. Gospodine Slobodane, izvolite, imate reč da nam kažete rezultate naše četvrte igre. Pre nego što proglasim rezultate u ovoj takmičarskoj disciplini, čestitao bi takmičarima na izvanrednoj borbenosti i iskazanoj veštini. Molim jedan aplauz za sve takmičare. Aplauz za takmičare. Četvrto mesto osvojio takmičar iz Čumića sa 9 okrunjenih klipova. Na četvrto mesto Čumić, 9 okrunjenih klipova. Treće mesto takmičar iz Donje Sabante sa 15 okrunjenih. O, 15 Donja Sabanta, bravo. Drugo mesto je takmičar iz Dragobraće sa istim brojem okrunjenih klipova, ali je bio brži. Znači, on je okrunio 15 klipova, ali je bio brži od takmičara iz Donje Sabanta. Aha, dobro. Znači, Dragobraća, tako? Da. Drugo mesto Dragobraća sa istim brojem klipova, ali je bio brži. Da, i prvo mesto takmičara iz Kutlova, 17 okrunjenih klipova. Da smo rekli Kutlovo? Da, da. Prvo mesto Kutlovo sa koliko? Sa 17 okrunjenih. 17 klipova, bravo, čestitamo. Dakle, prvo mesto Kutlovo, 5 poena. Drugo mesto Dragobraća, 3 poena, treće mesto Donja Sabanta, 2 i četvrto mesto Čumica, 1 poen. Evo, ja ću ponoviti još jednom rezultate igre krunjene kukuruza. 5 poena Kutlovo, 3 poena Dragobraća, 2 poena Donja Sabanta i 1 poen Čumić. E, sada da vidimo tabelu. Šta kaže Sale tabela posle 4 igre? Kaže ovako, da vidimo. Četvrto, samo vidim, gde ovde piše? Ukupno, ukupno, dođemo bliže ovako. Tako je, Sale, malo bliže. Prvo, treće, tam. Donja Sabanta. Čumić, 5 poena, četvrto mesto. Dobro. Evo, ja ću, Sale, malo da ti pomognem.
Treće mesto s osvojenih 8 poena Donja Sabanta, drugo mesto Dragobrać 11 poena i prvo mesto za sada Kutlovo sa 14 poena, ali imamo još dve igre do kraja. E, Sale, seoski život je zaista težak. Sećam se. Sećaš se. U selu, pored fizičkog rada, čitaju se i knjige. Naročito kod Milutina. Tako da naši takmičari večera se takmiče u kvizu znanja. Jer znanje je imanje. I čovek što više knjiga pročita, toliko je bogatiji. I zato idemo na našu petu igru za večeras, kviz znanja. Geografija, istorija Šumadije, poljoprivreda. Predstavit ćemo vam ekipe koje broje po dva člana. Za Čumić u kvizu znanja bore se Ivana Maksimović i Boban Miljković. Izvolite na scenu, molim vas, aplauz za vas. Za Donju Sabantu takmiče se Miloš Avramović i Aleksandra Janićijević. Za Dragobraću Andrijana Knežević i Milivoje Bogdanović. A za Kutlovu u kvizu znanja bore se braća Vladan i Jovica Radovanović. E tako, vi ćete da priđete malo napred, tako, priđite. Što bliže ekranu, tako, sada će se pojaviti naša pitanja. Sačekat ćemo režiju. Istorija. Čumić kaže broj. Tri. Broj tri. 4. aprila 1804. godine Karađorđe sa svojim ustanicima zauzima Kragujevac, koji 1813. nakon sloma ustanka, kao i cela Srbija, ponovo pada pod tursku vlast. Kragujevac je ponovo oslobođen. Pod A. 1823. Pod B. 1818. I pod C. 1815. Da vidimo šta kažu takmičari iz Čumića. A, B ili C? Pod C. Pod C, 1815. Da vidimo da li je ovo tačan odgovor. Tačan odgovor, 5 poena. Jeste. Za Čumić, sada Donja Sabanta bira broj. Broj 2. Broj 2. Koji je nemački komandant izdao naredbu da se za jednog ubijenog vojnika streljaju ljudi? Pod A, Otto Desch, pod B, Paul Kening i pod C, Franz Beme. Šta kažete? A, B ili C? Da čujemo odgovor. Pod A. Pod A, Otto Desch. Nije tačan odgovor je pod C, Franz Beme. Ali idemo dalje. Sada su na redu takmičari iz Dragobraće. Kažite nam broj. Pet. Broj 5. U Kragujevac je 1820. godine došao Vuk Stefanović Karadžić kako bi naučio kneza da čita i piše i sa namerom da otvori školu u tu svrhu. Međutim, Miloš je bio veoma nezadovoljan Vukom zbog toga što pod A. nije otvorio školu, pod B. nije ga prikazao u najboljem svetlu i pod C, nije ga dobro naučio. Šta kažete vi? A, B ili C? Da čujemo tačan odgovor. B. A da vidimo da li je to tačan. Bravo, svaka čast. I da vidimo, momci iz Kutlova, šta kažu? Broj? Šest. Broj šest. Da čujemo pitanje. Slušajte pažljivo. Na jugu od Topole, 20. juna 1459. godine pao je kao poslednje uporište despotovine utvrđeni grad. Pod A, Borač, pod B, Rudnik i pod C, Ras. A, B ili C? B. Pod B kao istopa Rudnik i tačan odgovor. Bravo. Sada ćemo čuti na žiri da vidimo samo kojim redosledom odgovaraju. Prelazimo odmah na drugi set pitanja. Iz geografije Donja Sabanta prva bira broj. Broj 1. Krenuli smo redom, broj 1. Crkva posvećena Svetom Nikoli
podignuta je 1734. godine i pripada Moravskoj školi, a reč je o pod A. manastiru Drača, pod B. manastiru Sarinac i pod C. manastiru Divostin. Da čujemo. Pod A. Pod A. manastir Drača. Tačan odgovor. Tačan. Dodatnih 5 poena. Idemo dalje. Takmičari u žutoj majici kažu broj. 3. Broj 3. Po predanju podigao ga je kralj Dragutin krajem 13. i početkom 14. veka. A reč je o pod A. manastiru Gračanici, Grnčarica, pod B. manastiru Divostin i pod C. manastiru Raletinac. Da vidimo koji je manastir u pitanju. C. C. Raletinac. Nije tačan. Nije tačan. Tačan je odgovor pod A. Grnčarica. Ali idemo dalje. Da vidimo Kutlovo kaže broj. 6. Ponovo broj 6. Da vidimo da li je to opet srećan broj vaš. U crkvi i priprati nalazi se dva sloja živopisa, od kojih je najvrednije poprsje Hrista Pantokratora u Luneti iz 13. veka, a nalazi se u manastiru pod A. Denkovac, pod B. Manastirak i pod C. Petkovica. A, B ili C? Ja mislim da je B. B, Manastirak. Nije tačan. Petkovica je u pitanju. Ništa strašno, idemo dalje. Da vidimo. Takmičar iz Čumića kaže broj. 7. Broj 7. Pažljivo slušajte pitanje. Molim publiku za tišinu. Krajem 16. veka Turci su počeli da izgrađuju novo naselje na prostoru gde je nekada bio trg. Jedan deo varoši predstavljao je trgovački centar, a na levoj obali reke bila je podignuta džamija sa minaretom. Reč je o pod A. Kragujevcu, pod B. Aranđelovcu i pod C. Gornjem Milanovcu. Da čujemo. Vaš odgovor je... Ja mislim da je pod A. Pod A. Kragujevcu. Tačan odgovor. Završili smo i sa drugim setom pitanja i prelazimo na poljoprivredu. Snežo, mislim da si ti tu najbolje u poljoprivredi, ja? Sada ćemo sale da vidimo, pa ću ti reći da čujemo pitanja. Evo, poljoprivreda, tu su i pitanja od 1 do 8. I da vidimo takmičari iz Dragobraće, kažu broj. 5. Broj 5. Slušajte pažljivo. Štetočina poznata kao breskvin smotavac naziva se pod A. Capsicum anum, pod B. Cidia molesta i pod C. Gallium aparine. Sale, odlično ti ide latinski, a da čujemo šta kažu naši takmičari. Ko je tačan odgovor? B. Pod B. Cidia molesta. Da vidimo, bravo! Tačno. To jeste tačan odgovor. Sada su na redu, tako? Jeste. Braća kažu, to jest biraju broj? 6. Broj 6. Koja je najkrupnija od navedenih sorti industrijske breskve? Pod A. Vila Andrijana, pod B. Vila Giuliana i pod C. Baby Gold 7. A, B ili C? Molim publiku za tišinu. Recite nam, molim vas, koji je odgovor? A, B ili C? Pod A. Pod A. Vila Adriana je netačan odgovor. Ipak je tačan odgovor pod C, Baby Gold 7. A vi kažete broj, Čumić? Kec. Kec, broj 1. Hajde da čujemo pitanje. Pukcinija rekondita prouzrukuje bolest na pšenici koja se naziva pod A. lisna rđa,
pod B, lisna pegavost i pod C, pepelnica. A, bilice. Pod A. Pod A. Pod A. Tačan odgovor. Boban je rekao, nemam pojma, ali ipak je tačan odgovor, svaka čast. I ostali su još takmičari iz Donje Sabante da kažu, da izaberu broj 7. Broj 7. Koliko dana može da se čuvaju plodovi šljive na temperaturi od minus 2 do plus 2 stepena Celzijusa? Pod A 30, pod B 40 i pod C 60. 30, 40, 60. A, B ili C? Da čujemo. B. B, 40. Kao i stopa i tačan odgovor. Sale, Boga mi, ovi naši učesnici su pokazali i zavidno znanje, moram priznati. Hvala vam još jednom. Ostanite sa nama samo da čujemo rezultate našeg žirija. Uvucite se tako da čujemo šta kaže žiri, možda i izjednačeno. Izvoli, Katarina. Dopunska pitanja slede za ekipe iz Donje Sabante i Dragobraće. Bez ponuđenih odgovora, da podsjetim takmičare. Evo, neka priđu napred ekipe Donje Sabante i Dragobraće. Dakle, imate isti broj bodova, koliko sam shvatio. Hoćemo prvo Donja Sabanta da čuje pitanje. Prva je Dragobraća. Prvo Dragobraća. Sada slušajte pažljivo pitanje, nemate ponuđeni odgovor. Albatros je sorta šljive nastala u... Mi smo iz Donje Sabante. Aha, Dragobraća kaže... Može ponoviti pitanje. Evo još jedan. Samo još jedan, publika, tišina. Albatros je sorta šljive nastala u... Rumuniji. Da vidimo da li je Rumunija tačan Rumunija, odgovor. Bravo. Čestitam. Sada ćemo da čujemo pitanje i za Donju Sabantu. Slušajte pažljivo. Koliko grama iznosi masa plodne šljive? Čačanska rana. Odgovor je... 44 grama. 44, ne. Nije. Tačan odgovor je 25 grama. I sada, jer imamo konačne rezultate ove naše igre za večeras, kviz znanja, peta igra po redu. Evo, žiri sve to lepo upisuje. Sada ćemo čuti konačne rezultate. Mi se vama zahvaljujemo još jednom. Hvala vam što ste učestvovali. Katarina, izvoli. Evo ovako glasi rezultat. U ovoj takmičarskoj disciplini kvizu znanja prvo mesto osvojila je ekipa iz Čumića, znači 5 poena. Drugo mesto dele takmičari iz Dragobraće i Donje Sabante sa osvojena 2,5 boda. I četvrto mesto pripada Kutlovu. Sa jednim poenom. Morali smo ovako da bi bilo po pravilniku. Hvala, Kato. Sada ćemo još jednom ponoviti rezultate naše pete igre kviz znanja. Situacija je sledeća. Prvo mesto, 5 poena, pripalo je Čumiću. Drugo i treće mesto dele Dragobraći Donja Sabanta sa po 2,5 poena. I četvrto mesto, Kutlovo, 1 poen. A sada ćemo sada pogledati još jednom tabelu. Ne, dobro, ipak ćemo čuti jednu lepu pesmu našeg orkestra Joks. Medeni. Pevaće nam Dejan Dobrosavljević, Medeni. Izvolite, Medeni. A pesma je Uz moravu vetar duva. Izvolite, Medeni. Aplauz za Medenog, molim vas. U Srbiji varoš velika, kroz uteče reka Morava,
Prajde smo se dušo sreli mi, sreli smo se i zavoleli. Uz moravu vetar duva, stari ribar tajnu čuva, neko za nas ne mora da zna. Ruke li kad tebi lete, ti još misle da si dete, a na jesen ženit ću te ja. Kafani gužva velika, a orkestar našu pesmu zna. Kad zasvira prozor otvoriš, lagano da majku ne budiš. U zvoravu vetar duva, stari ribar taj čuva, niko za nas ne mora da zna. Ruke mi kad tebi lete, svi još misle da si dete, a na jesen ženit ću te ja. U zvoravu vetar duva, stari ribar tajnu čuva, niko za nas ne mora da zna. Ruke mi kad tebi lete, svi još misle da si dete, a na jesen ženit ću te ja. A na jesen ženit ću te ja. Hvala puno još jednom. Hvala Medeni. A sada ponovo nagradna igra za vas, draga publiko. Molim vas, obratite pažnju. Pozivam predstavnika servisa Mišić. Naša lepa Katarina. Ova nagrada je stvarno vredna. Sa nama je bila sve vreme i prirasla nam za srce. Mogu samo da zamislim kako će divna vatra da puceta u ovim hladnim prazničnim danima. Sada ćemo da izvučimo najsrećnijeg za večeras. Dakle, spremite svoje brojeve, ovo je najveća nagrada za večeras za našu dragu publiku. Katarina, promešaj dobro, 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 da vidimo ko je srećni dobitnik ili srećna dobitnica. Da vidimo, to je broj 22. Broj 22. Da vidimo ko će osvojiti peć. Da li imamo broj 22? Evo, da vidimo, dolazi jedan gospodin na nas. Da proverimo. Mora da se zovete Srećko. Da proverimo? Da, to je broj 22, izvolite. Supruga je uzela broj, ali... Kako je vaše ime? Toša tamo. Nije Srećko, nego Toša, Toša. U svakom slučaju je Srećko. Bravo, svaka čast, vi ste osvojili peć. Svaka čast. Evo i Katarina, čestita, kasnije ćete je preuzeti. Neka još malo, nek nam krasi ovu divnu scenu. Preuzet ćete je posle. A mi se zahvaljujemo i našoj Katarini. Hvala Katarina što si došla ovde večeras. Hvala puno. A, sad idemo na revijalnu. Idemo na revijalnu. U stvari, nećemo na revijalnu. Nećemo. Tako je, ali ipak si bio u pravu. Ja čitam ovde, znaš. Sada ćemo pozvati Ivana Stojanovića iz Donje Sabante. On nastupa revijalno za svoje selo večeras. Ivane, šta ćeš nam to lepo otpevati? Pevaću Selo moje kraj Morave. Selo moje kraj Morave. Izvolite, uživajte, draga publika. Selo moje, kraj Morave, volim tvoje
običaje. Volim svadbe i veselja, komišanja i posela. Volim svadbe i veselja, komišanja i posela. Kada momci pođu sokakom na prelom, devojki gradom gledaju veselo. Harmonika svira i kolo se vije, igraju ga momci šumarije. Harmonika svira i kolo se vije, igraju ga momci šumarije. Ništa lepše kad uveče čujem pesmu žetelaca. Slušam zvonki glas kopača, a pesma je bez svirača. Slušam gromki glas kopača, a pesma je bez svirača. Kada momci pođu sokakom na prelo, devojke i kradom gledaju veselo. Harmonika svira i kolo se vije, igraju ga momci šumarije. Harmonika svira i kolo se vije, igraju ga momci šumarije. Ko nekada da me petli zorom bude, onih dana više nema kad progaču majka sprema. Onih dana više nema kad progaču majka sprema. Kada momci pođu sokakom na prelo, devojke i gradom gledaju veselo. Harmonika svira i kolo se vije, igraju ga momci šumarije. Harmonika svira i kolo se vije, igraju ga momci šumarije. Hvala lepo. Čestitamo. Hvala Ivane, hvala puno. Snežo, ja mislim da mi treba pogledamo ovaj televizor što kaže, a? Aha, pravo je vreme za našu tabelu. Posle pete igre, a pre finalne odlučiće da vidimo šta kaže. Du, Donja i Sabanta i Čumić su slični, a? Zanimljivo, Sale, Donja, Sabanta i Čumić po 10 poena, 14 poena Dragobraća i Kutlovo, 15 poena za sada. Tesno je. Tesno i gusto i treba da bude. Ipak je ovo naše veliko finale. Sada ćemo još malo uživati sa našim orkestrom Joks. Doći će do nas Marko Erić i koji će nam otpevati pesmu Vino točim, a vino ne pijem. Orkestar spreman, Marko, izvoli. Ja sam do sad mnogo žena sreo, al za ljubav nikad nisam znao. Ljubio sam sve što sam želeo, al sam samo tebi srce dao. Ljubio sam sve što sam želeo,
sam samo tebi srce dao. Vino tuđima vino ne pije, srce imam, osjećanja krije. Usne imam, al koga da ljubim, kad si s drugim, a ja mladost gubim. Vino tuđima vino ne pije, srce imam, osjećanja krije. Usne imam, al koga da ljubim, kad si s drugim, a ja mladost gubim. Nema vina da mi boli smiri, nema pesme da srce umiri, nema noći da mi oči sklopi, ej ljubavi ti mi dušu opi. Nema noći da mi oči sklopi, ej ljubavi ti mi dušu opi. Vino točima vino ne pije, srce imam, osjećanja krije. Usne imam, al koga ne ljubim, kad si s drugim, a ja mladost gubim. Vino točim, a vino ne pije, srce imam, osjećanja krije. Usne imam, al koga ne ljubim, kad si s drugim, a ja mladost gubim. Što se ljubi kad se ljubav krije, što se voli kad srce uzdiše, što se čuva cveće najmilije, kad ga drugi pere i miriše. Što se čuva cveće najmilije, kad ga drugi pere i miriše. Vino točim, a vino ne pije, srce imam, osjećanja krije. Usne imam, al koga da ljubim, kad si s drugim, a ja mladost gubim. Vino točim, a vino ne pije, srce imam, osjećanja krije. Usne imam, al koga da ljubim, kad si s drugim, a ja mladost gubim. Kad si s drugim, a ja mladost gubim. Hvala lepo. Proizvodnja i distribucija stočne hrane, veštačkih đubriva i brašna, DOO Agroplus KGS, Kraljevačkog bataljona 281, Korićani. Baš sve za kuću. Robna kuća Čar, preko 10.000 artikala. Boje, lakovi, elektro, vodovodni materijal, šrafovi, šrafovska roba, okovi, ručni, baštinski alat, rasveta, tapete. Baš sve za kuću. Robna kuća Čar. Najveći izbor po najpovoljnijim cenama. Srete Mladenovića 2 034 301 410. Imam finu, 100% imacim ranu, a ja odo u kafanu. Sve što treba za rast brži, 100% ti već sadrži. Raste stoka zdravo živo, dok ja pijem lano pivo. A daj mi 100%, hoću samo 100%. Daj mi 100%, hoću samo 100%. Moju kravu svako merka, jer je prava rekorderka. Pime joj do pola tela, zato je zovem Pamela.
nema kraja, sve od mesa pa do jaja. Gledaj tačnost poslovice, nema ptice do prasice. Daj mi 100%, hoću samo 100%. Daj mi 100%, hoću samo 100%. Opa! Gazda bio, gazda osto, 100%. Oplemenite životni prostor nameštajem koji ima dušu, kvalitet i jedinstvenost. Nameštaj po vašoj meri. Salon nameštaja Grand Sofa u Ilinoj Vodi. Vaš dom to zaslužuje. Grand Sofa. Cool Taxi 200555. Aluminijumska i PVC stolarija, izrada i ugradnja prozora i vrata, PVC montaža. Braće Marića 25 034 356 856. MacPan, električni grejač za panelne radijatore. Novo, jedinstveno i bezbedno, komforno rukovanje i laka ugradnja. Uz Cini grejače, uvek topli radijatori. Cini Čača. Trgovina Mišić. Pouzdanost, kvalitet, tradicija. Zmajovina 1, 370 077. Nega i oblikovanje kose kvalitetnim preparatima i profesionalnim aparatima najnovije generacije. Stručan tim. To je dobitna kombinacija za negovanu kosu i lepu frizuru. Frizerski studio Miki Style. Pošto je uložen prigovor, da čujemo šta na žiri kaže, šta je odlučeno? Evo ovako stvari stoje. Takmičari iz Donje Sabante uložili su prigovor produkciji. Produkcija je nama sugerirala i mi smo se takođe složili sa tim da takmičari koji su odgovarali u kvizu znanja izađu ponovo. Ponovo i da se takmičaru iz Donje Sabante ponudi dopunsko pitanje. Obzirom da na pitanje koje je odgovarao tog pitanja nije bilo u skripti, dakle, prigovor je na mestu. Radi se o oblasti istorija. Obzirom da su se svi okupili, postavljeno pitanje odgovara samo ekipa Donje Sabante. Evo, sada ćemo da čujemo pitanje, a vi kažete broj. Broj 4. Broj 4, slušajte pažljivo. Kragujevac je 1818. godine postao prestonica Kneževine Srbije, što je prouzrokovalo brži razvoj varoši. Pored Kneževe kancelarije u gradu se tada nalazilo pod A. pozorište, pod B. opšte narodni sud i pod C. gimnazija. Da čujemo šta kažete. A, B ili C? Pod B. Pod B, opšte narodni sud. Tačan odgovor. Sada ćemo čuti. Sada se Donja Sabanta i Čumić bore za prvo mesto. Po jedno pitanje. Po jedno pitanje za takmičare iz Donje Sabante i Čumića. I prvi biraju Katarina ko? Čumić. Slušajte pažljivo. Znači ovde nemate ponuđenih odgovora. Evo ga, pitanje, slušajte pažljivo. Katon Badem prvi put spominje pod nazivom. Ne znam. Ne znaju? Ništa, da čujemo pitanje. Tako je, idemo dalje. Za Donju Sabantu. Od koliko kilograma krupno plodnih paprika se može dobiti 1 kilogram semena? Od koliko kilograma da čujemo? Od 80. Da vidimo, 80.
tačan odgovor je od 100 kilograma. I sada ćemo čuti naš žiri. Četvrto mesto osvojila je ekipa iz Kutlova, jedan bod. Treće mesto Dragobraća, dva boda. A prvo mesto Nele Čubić i Donja Sabanta po 4 boda. Znači, ipak prvo mesto Nele Čubić, Donja Sabanta po 4 poena. E, dobro. Sada ćemo da vidimo šta kaže tabela pre finalne igre, da vidimo ove male izmene. Aha, sad se nešto promenilo. Četvrto mesto Čumić sa osvojenih 9 poena za sada. 12 poena Donja Sabanta, 13 poena Dragobraća i 2 poena više Kutlovo, 15 prvo mesto. Ali idemo dalje, Sale. A sad je ona igra koju smo najavili, a to je pikado. Da ponovimo opet. Na 1,80 cm visine od poda do centra mete, razdaljina 2,5 metra. Svako takmičara ima po 3 hica, u slučaju istog broja poena po 1 dodatni hitac do pobede. A evo pozivamo. I ko će se boriti u preciznosti večeras. I Šumića Dejan Savić. Đorđe Varijačić nam dolazi iz Dragobraće. Dejan Andrić iz Sabante Donje. I Vladimir Nikolić iz Kutlova. Ja sad ne znam da li se to vidim. Dakle, imate zagrevanje prvo po 3 hica. Izvolite. Malo da se zagreju prsti. Ovo je samo proba. Po 3 hica svaki takmičar ima. 6. 5. 5. I 8. Ovo je samo proba. Idemo dalje. Nećemo pričati koliko je. Neka probaju se. Ovo je dobar udarac. Dragobraća, pazite da vam posle ne padaju tako strelice. Sreće, ovo je proba. Idemo dalje. Ups. Dobro. Dobro je. I takmičar iz Kutlova. Da vidimo probno bacanje. Dva, četiri, šest. Dva, četiri, šest. Probno. Sada ćemo birati redosled. Po jedan hitac za redosled. Pa ćemo vidjeti koji ima najviše. Tako. Nema veze sa jednom. Da. Slobodno stanite. Evo, da imamo. Ovo je, samo da vidimo. Pet. Petica za takmičare iz Čumića. Dragobraća. Osam, Dragobraća. Osam. Samo polako da žiri to se upiše. Donja Sabanta. Osam. Osam. Kutlovo. Ovo je. Sedam. Sedmica. Sada ćemo da čujemo žiri. Ponovo bacaju hice Donja Sabanta i Dragobraća. Dragobraća. Sedam. Sedam. Donja Sabanta. Petica. Pet. I imamo konačan redosled, jer tako? Sada ćemo da čujemo žiri. Ko gađa prvi, drugi, treći i četvrti. Vi spremite svoje strelice. Čumić, i samo polako na naš dan. Nedosled bacanja u prvoj seriji je sledeći. Čubić, Kutlovo, Donja Sabanta, Dragobrić. Prvi je Čumić. Ovo bi nešto izmešao. Morat ću da priđem. Ovo je bilo ništa. Imamo jednu šesticu. Sedam, i šest i nula. Sada takmičar iz Kutlova gađa. D.
Dva. Dva. Sedam. Sedam. Četvorka. I četiri. Dva, sedam, četiri. Na redu je takmičar iz Donje Savante, samo polako da nas žiri prvo sve upiše. Izvolite. Ovo je devetka. Devet, sedam. Sedam. I osam. I osam. Devet, osam, sedam. I takmičar iz Dragobraće. Osmica. Osam. Petica. Pet. I osam. I osam. Dve osmice i jedna petica za takmičara iz Dragobraće. A sada redosled gađanja je sledeći. Redosled bacanja u drugoj seriji je sledeći. Kutlovo, Dobrača, Donja Sabanta, Dragobraća i Čumić. Znači, Kutlovo, Donja Sabanta, Dragobraća, Čumić. Kutlovo, Donja Sabanta, Dragobraća i Čumić. Stanite i tim redosledom da nama olakšate. Samo polako. Ajmo. Šest. Četiri. I pet. Šest, pet, četiri za takmičara iz Kutlova u drugoj seriji gađanja. Takmičar iz Donje Sabante. U, devetka. Devet, devet. Osam. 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 Dve devetke i jedna osmica dve za devetke, takmičara osam. Iz Donje Sabante. Svaka čast. Idemo dalje. Takmičar iz Dragobraće. To je nešto između, Snežo. Priđite svi takmičari, molim vas. Za mene je ovo devetka. Jeste slažete? Jeste. Devet. Devet. Opet ništa. Još jedna devetka. I još jedna devetka. Dve devetke. Bravo. Takmičar iz Čumića. Ovo je sedmica. Ništa, nije se zadržala strelica. Četvorka. Četvorka. Jedna sedmica i jedna četvorka za takmičara. Dobro. Evo, čućemo u trećoj seriji redosled bacanja je sledeći. Donja Sabanta, Dragobraća, Čumić, Kutlovo. Donja Sabanta, Dragobraća, Čumić i Kutlovo. Upravo tim redosledom ste i stali. Ajde da počnemo. Devet. Osam. Osam. I osam. I osam. Dve osmice i jedna devetka za deke iz Donje Sabante. Na redu trakmičar iz Dragobraća. Osam. Devet. Jedna devetka, jedna osmica za takmičara iz Dragobraće. Samo trenutak da nas žiri sve to lepo upiše. Možemo dalje, možemo. Čumić na redu. To je nešto između. Pet. Ništa. Osam. I osam. Pet i osam za takmičara iz Čumića. I da vidimo Kutlovo. Sedam. Sedmica. Osam. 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 Dve osmice i jedna sedmica za takmičara iz Kutlova. Sada ćemo da sačekamo da naš žiri sve to lepo upiše i izbroji, tako je. Vi se povucite tu negde, budite sa strane, ostanite sa nama. A sale, dok se ne slože, priđi, evo, izvoli ovde. Dok dakle, se ne da. Slože krugovi brojke, mi ćemo za čas da složimo naše sponzori i prijatelji igara.
Generalni pokrovitelj Skupština grada Kragujevca, veliku podršku imamo u Centru za negovanje tradicionalne kulture Abrašević, tehnička podrška Euroton i Fotogaja, organizator igara, produkcija VA. Gazda bio, gazda ostao, prati nas kroz ceo ovaj serijal, odnosi se kako na naše učesnike, tako i na našeg prijatelja 100%. Tu je i baš sve za kuću, čar, PVC montaža, da zima bude blaža, Grand Sofa, Agro Plus KGS, Cool Taxi i servis Mišić. A, Sale, ima ljudi, institucije koji vredno rade na promociji srpske tradicije i srpskih vrednosti, koji podržavaju i žele da doprinesu realizaciji takvih programa. Mi smo ih imali nekoliko i želimo upravo sada da im se i zahvalimo. Zahvalnice će uručiti naša Katarina Mirović. Izvoli, Kato, dođi do nas da uručimo zahvalnice našim predstavnicima. Evo, prozvaćemo ih redom. Naš pokrovitelj, grad Kragujevac. Zamolit ćemo predstavnika grada Kragujevca da dođe do nas, da mu uručimo zahvalnicu. Gospodin Miljan Bjeletić. Član gradskog veća za kulturu, gospodin Miljan Bjeletić. Aplauz, molim vas, jedan veliki za našeg pokrovitelja grad Kragujevac. A naš verni pratilac ovih igara je predstavnik Skupštine grada, gospodin Miroslav Petrašinović. Miroslave, dođite do nas da vam uručimo zahvalnicu. Vi ste zaista naš verni pratilac, nadam se da će tako biti i u buduće. Hvala vam još jednom. Idemo dalje. Naša podrška i veliki prijatelj igara, član gradskog veća, još jednom ćemo ga pozvati da dođe do nas, gospodin Miljan Bjeletić. Tako je, aplauz. Hvala puno. A naši dragi prijatelji koji su se nama sve vreme, koji su nama sve vreme pružali podršku, Centar za negovanje tradicionalne kulture Abrašević, molim predstavnika Centra za negovanje tradicionalne kulture Abrašević, evo, ovaj momak je večeras tu, da primi zahvalnicu i plaketu ispred Abraševića. Svaka čast, hvala vam puno. I naravno medijski pokrovitelj je bio Radio Televizija Kragujevac. Nadamo se će biti u buduće. Izvolite, predstavnica Radio Televizije Kragujevac, Irena. Evo i vama će Katarina uručiti zahvalnicu. Hvala vam puno. A naše čedo, naš ponos, Bojan Pavlović ispred Arhangela, dođi Boki, da i tebi uručimo jednu veliku zahvalnicu. Bojan je zaista, Sale, naš ponos ovog grada. Hvala Bojane, puno pokloni se slobodno, ti to zaslužuješ, ti si naša velika zvezda. Ponosni smo na tebe. Hvala Katarina, hvala. Snežo, da li je vreme za proglašenje pobednika ili da li je to... Sada ćemo da čujemo rezultate pikada. Rezultati u takmičarskoj disciplini pikada su sledeći. Četvrto mesto je osvojio takmičar iz Čumića sa 37 krugova. Znači Čumić, jedan poen. Čumić, jedan poen. Treće mesto, takmičar iz Kutlova, 51 krug, Kutlovo, dva poena. Kutlovo, dva poena. Drugo mesto, Dragobraća, 56 krugova, Dragobraća, 3 poena. Dragobraća, 3 poena. I prvo mesto, takmičar iz Donje Sabante sa 74 kruga i 5 poena za Donju Sabantu. Hvala gospodine dakle. Lomoviću. Ja ću još jednom, Sale, ponoviti rezultate naše finalne igre Pikado. Četvrto mesto Čumić, jedan poen. Treće mesto Kutlovo, dva poena. Drugo mesto Dragobraća, tri poena. I prvo mesto, pet poena, Donja Sabanta. A sada, Sale, ono finale. Najvažnije.
ono što smo svi čekali, to je proglašenje pobednika. Zamolit ćemo kapitene da nam se pridruže, da zajednički pogledamo tabelu. Molimo kapitene. Tako je, priđite. Lepo je čestitati rivalima. Kako sad ide Snežo? Nisu nam tu svi kapiteni, fali nam još jedan. Evo ga, Boban, izvoli, pridruži nam se da zajedno pogledamo ko je finalista, ko je najbolji večeras, da vidimo tu konačnu tabelu, šta kaže, ko je osvojio četvrto, treće, drugo i prvo mesto, da vidimo, priđite. Četvrto mesto. 10 poena, Čumić. Ajmo aplauz, pa zaslužili su zaista. Svi naši finalisti su večeras pobednici. A, drugo. Boga mi, imamo nerešen broj poena. Donja Sabanta i Kutlovo po 17 poena. I Dragobraća 16 poena. To je treće mesto, ali da vidimo šta kaže naš žiri. Pa, pošto smo došli u situaciju da dve ekipe imaju identičan broj bodova, Kutlovo i Donja Sabanta bacaće pikado još po jednu seriju da bi odlučili pobednike. Kutlovo i Donja Sabanta, znači, evo, odluka je na tu. Pikadu. Kutlovo i Donja Sabanta ulaze priđite, u finiš finiša. Hoćemo jedno bacanje da vidimo ko prvi, hajde. Ovo je broj osmica. Osam. Da vidimo broj Kutlovo. Šest. Broj šest. Takmičar iz Kutlova gađa prvi. Molim vas malo pažnje, evo i koncentracije. Molim vas, strpite se još malo, da vidimo ko je pobednik. Osam, jel? Osam, tako je. Pet. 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 Dve petica i osmica. Da vidimo sada vas. Brojevi su sledeći. Petica. Pet. Pet, uvažava se, zadržala se trelica. Osam. I pet. Dve petice i jedna osmica. Ne, zadržala se određeno vreme. Zadržala se, rekla sam broj, to se uvažava. To je isto. Morate ponovno. Da čujemo šta sada žiri kaže. Po tri bacanje, jer tako? Sada bacaju po jedan hitac. Dok ne dođemo do pobednika. Po jedan hitac? Po jedan hitac. Da vidimo ko je prvi takmičar iz Kutlova sada, jer tako? Iz Kutlova, iz Kutlova. Izvolite. Čekajte. Pošto je on prvi sada takmičar. Takmičar iz Donje Sabante, sada gađa prvi. Devetka. Devet. Tišina, molim vas. Petica. Petica. Žiri, mislim da je sve jasno. Sve je jasno, pobednik je Donja Sabanta. Čestitam. Molim vas, samo malo pažnje. Pobednik je Donja Sabanta. Vidim da će biti slavlja večeras, bravo, svaka čast. Priđite kapeteni, molim vas. Molim vas, sačekajte još malo, pošto ćemo deliti nagrade, da vidite kakve su nagrade, jer sve četiri ekipe u finalu imaju svoje nagrade, naravno u određenim ciframa. Sačekajte, molim vas. Sada, prvo ćemo da podelimo utešne nagrade selima koje nisu ušle u finale, a to su Cvetojevac, Grošnica, Dobrača, Resnik i Ramaća. I molim predstavnike da dođu do nas, da dobiju voucher od 15.000 dinara. Naša lepa Marija će im uručiti te vouchere. Dakle, Cvetojevac, Grošnica, Dobrača, Resnik i Ramaća, neka izađu na scenu. Dođite do nas. Dobit će koverat od 15.000. Sačekat ćemo da nam dođu svi.
Cvetojevac, Grošnica, Dobrača, Resnik i Ramaća. Evo tu ste, stanite. Evo uračuju se vaučeri od 15.000 dinara. Tako je, bravo. Utešne nagrade nisu ni male, složit ćete se. Hvala vam puno još jednom. Sve najbolje vam želim u novoj godini. A sada... Četvrto mesto. Snežo, koje? Žiri, molim vas. Uključite se, žiri. Malo, znamo da je gotovo. Koje je četvrto Vratite mesto? Vratite nam tabelu samo još jednom. Četvrto mesto pripada ekipi iz Čumića. Sve čestitke. Neka izađe kapiten da primi nagradu. Bobane, izvoli. Nagrada od 60.000 dinara i pehar. Bravo za Čumić, sve čestitke. Bili su nam divni domaćini. Ipak je ovo veliki uspeh. Čestitamo od srca. Tu su i medalje. Svaka čast. Treće mesto. Treće mesto pripada Dragobraći, sve čestitke i oni su se zdušno borili, sve najbolje. Ček od 80.000 i pehar. I medalje. A i medalje, naravno. Drugo mesto. Drugo mesto pripada Kutlovu i oni su bili domaćini, sve čestitke. Bravo za Kutlovo. A novac je u iznosu od 100.000 dinara. I pehar, a Marija Lazarević će uručiti vaučer kuće Čar na iznos od 25.000 dinara. Ajde, Majo. I prvo mesto pripada ekipi iz Donje Sabante, ovogodišnji pobednici šumadijskih zimskih igara. Susreću se sela Čumadije. Dakle, prvo mesto odlazi u Donju Sabantu. Sve čestitke. 120.000 dinara. I najveći pehar. Vrednosti. I nagrada 100% u vrednosti od 50.000 dinara. Naša Maja će vam uručiti vaučer od 50.000 dinara. Ne. Jeste. Prvom, Saban. Tako je, bravo, svaka čast. Da se zahvalimo još jednom svima, tako je, podignite pehar u vis da svi vide. Bravo, svaka čast, sjajni ste bili. Nadamo se da ćemo se družiti i sledeće godine. Hvala još jednom, a mi se odjavljujemo. Sada orkestar Joks, izvolite. Hvala vam što ste bili sa nama sve ovo vreme.